zajecala na sav glas nakon što je Janjuš izneo brutalne optužbe o bebici Miljana, kroz suze upitala majku, hoćeš li da me ubiju zbog njega? Marija ne prestaje da pruža podršku Macanoviću. Marko Janjušević Janjuš, koji je nedavno ušao u zadrugu, otkrio je da je saznao da je Nenad Macanović bebica, bivši dečko Miljane Kulić, u dugovima do guše. Jednom mom komšiji duguje 350.000 dinara i urio je da ga ubije. Meni je nebitno da li ćeš ti da veruješ, ubacio se Janjuš. Hoćeš da me neko ubije zbog njega? Pitala je Miljana Mariju, koja je u tom momentu ućutala. Njemu je viši cilj da vas zavije sve u crno. On sinoć kaže, nema veze, znam da će da mi se vrati, to nije ljubav. Onda hoće, ona bi se pomirila 5 minuta sa njim, govorio je Zola. Znam ja šta je tebi u glavi. Ti razmišljaš da mu nikad nećeš dati veću količinu novca, a kuću mu nećeš prepisati. Čitao sam o tome i razmišljao sam, nema logike. Takav ti je u stanju da zna da bude u kontaktu sa nekom mafijom i da bude na vezi sa njim, sa vama. Tebi nešto da se sedi, ne daj Bože, ti daješ sve da se to vrati, a taj samo radi i uzima pare kad zna koliko imate keša, govorio je Zola.